Nekad je to zvučalo ovako, ali u izvođenju bivših farmerki Zorane Pavić i Jovane Pajić pesma Nostalgija dobila je drugu notu. Nostalgija u našoj interpretaciji, izvođenju kako god. Lepo smo se dogovorili sa Mobijem da tu pesmu koju inače ja stvarno mnogo volim, da uradimo Jovana i ja zajedno. Jako sam zadovoljna kako je to ispalo. Ona je dobila tu ideju baš iz razloga što je sad odnosno iz kog je navela da ono jako, jako vole tu pesmu i sentimentalno jako vezana za nju, pa je poželjala da to prepevamo. Ne mogu da kažem da je ovo obrada, jer nije, nego smo jednostavno prepevali. Ja sam pristala odmah, jer je poenta da nas dve imamo nešto zajedničko. Ako do sada niste znali, vreme je da saznate kome je ova pesma posvećena. Ona je posvećena mom ocu koji nije s nama i onda, znači nije tipična ljubavna pesma između muškarca i žene koji su tu kao ostavljaju se, ne znam šta, zastavljaju se, nego kao eto, nostalgija koja se nikad neće promeniti. S obzirom da je Jovana potekla iz kuće koja propagira narodnu muziku, zanima nas kako se snašla u ovoj vrsti. Ja pevam sve, tako da i ova pesma koju sam sad izbacila je više pop nego narodna i čuće se za nju jako ovih dana, tako da u svakom slučaju nije za ovo menja ništa novo. Jeste novo za publiku. Sinoć je Partizan pobedio Hemofarm i poneo 10. titulu domaćeg šampionata. Čuvenoj grobarki smo čestitali, a ona odgovorila na svoj način. Neka dva druga kluba, ne moramo da ih kopiramo. I onda je Mobi koji isto grobar pogledao i rekao, a čekaj, a što vi ošte igraju košarku kad postoji Partizan? Dobra fora, stvarno dobra fora. I za kraj, šta reći osim? Sigurno sam da u ovoj našoj, kažem, udruženoj dobroj energiji, da će naći, kako se to popularno kaže, put do slušalaca. Da sam te nekad volela, nostalgija, jer te krije.